Ovde smo u vašoj školi, gospodine Branković, gde je zaista jako živo. Bliže se tromeseče, učenici moraju da vredno rade, ne bili popravili ocene, ali pored toga, u toku je Vukova nedelja, pa i tim povodom su brojne aktivnosti u pitanju. Ali evo da krenemo redom. Najpre od tromesečja, pa je edukovanje vaših kadrova, a onda i Vukove nedelje. Jeste, u našoj školi je kao i u svim školama euforija pred tromesečje, učenici uveliko popravljaju ocene, nastavnici se pored svih obaveza oko ocenjivanja i stručno usavršavaju. Prošle i preprošle nedelje je bio seminar u našoj školi, seminar Učimo da učimo, 60 nastavnika naše škole je prisustvovalo seminaru. U decembru mesecu ćemo organizovati još dva seminara. A pored svih tih aktivnosti, ove nedelje je i Vukova nedelja. Imamo jednu aktivnost na nivou škole, veoma zanimljivu, Vašar starih zanata. Vašar su pripremili nastavnici razredne nastave, nastavnici srpskog jezika i književnosti, nastavnik muzičke kulture Slađana Rajković i nastavnik fizičkog vaspitanja Siniša Nemčić. Biće tu gosti, neki pravi zanatlije, koji će deci demonstrirati kako se ranije radilo. Pretpostavljam da će biti zanimljivo. Sutradan će doći deca iz vrtića Crvenkapa i Prvomajski cvet. Oni će imati tu čast da dobiju na poklon neki od svih ovih proizvoda koji će nastati u sredu 4. novembra. Školi Vuk Karadžić od sveg srca u svoje ime i u ime mog kolektiva čestitam 200 godina postojanja škole i želim im lepo slavlje.